Прво, со жалење можемо да константујемо да годинама уназад се уврело није ништо уложило. Нико није имао доволно слуха и разумевања да то врело, наше злато, горе лепо пише врело, парк природе, врелу срцу, срце у врелу, да го оживимо, заживимо и одржимо по чистоќи, по хигиени, по лепоти, по свему. То смо, ево, ове године успели кроз удруженје граѓана Врело парк природе Стара Плајина, организовали смо низ акција које су дале своје резултате и ево, као што данас видите, и данас организујемо једну хуманну акцију, не акцију у алкохолисању, већ акцију провере здравственог стања. Ми смо данас на више од 200 туриста, граѓана Пирота, проверили ниво шећера у крви и, на жалост, констатовали да више од 10% је изнад дозволјене границе, што је забринјавајуће и на чему сви морамо да посветимо много више пажње.